kad je pustila, kaže, tu kompoziciju, on kaže, jecu, ja sam se sav naježio. Kaže, e, vidiš, Novače, zapamti, kaže, ovu kompoziciju, zapamti ovu melodiju. Na terenu, kada ti slabo ide, kada braniš break lopte ili meč lopte, seti se ove kompozicije, ona će ti dati snagu da pregrmiš, kaže, taj kritični moment i da nastaviš dalje ka pobedi. Tamo gde smo bili.